Možda sam trebao da poslušam predsjednika, nadam se da će mi oprostiti. On je rekao da nam je previše tri takmičenja i da treba da igramo ovu utakmicu sa mladincima. Ja sam naravno želeo da pobedim i da pobedimo. I tako smo se spremali. Nažalost, nismo uspeli. Očigledno nam ne idu sad trenutno okolnosti na ruku u smislu rezultata. Utakmica je bila slična kao protiv Spartaka, s time što sad naravno ekipa Smedereva nije ni šutnula ka našem golu, a uspela je da postigne gol, odnosno mi autogol. Uspeli smo da se vratimo, to je pozitivno. Treba da okrenemo, da kažem, sada taj moment, jer ne vidim ja neke velike probleme u igri, ali izgubili smo Spartaka, sad smo igrali nerešeno, sigurno da to sad utiče na igrače, ali nekako vidim ono dosta dobro koliko je moglo po ovom terenu da to mora da se spomene, da se igra. Naravno da je ona ekipa koja se brani bila u prednosti. Ispirali smo dovoljan broj šansi, čini mi se, za ovakav teren. Nismo uspeli da damo gol. To je nešto sigurno što odnosno više golova, ali to je sad sve fudbal i eto, čekaju nas nastavak utakmica ovih koji dolaze, derbi i Evropa, tako da to je sve samo dodatna motivacija i ovo danas. Imaćemo dosta utakmica, ako još nešto pozitivno mogu da nađem, to je da ćemo imati barem tu jednu sredu, ako se ne bude opet menjao raspored, tu jednu sredu da će igrači moći dođu sebe od količine utakmica, tako da eto, još uvek se adaptiramo, privikavamo na ritam i verujem da ćemo biti bolji u sledećim utakmicama.